Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Evo, na samom početku, u prvom ovom kadru, vidite vest koja je obeležila jučerašnji dan. Mi, naravno, u ime ekipe naše Balkan televizije, čestitamo Ivani Španović, koja je, kako piše u novine, pokorila svet. I zaista, ovo je jedna vest koja jeste i tekako ulepšala svima jučerašnji dan. Još jednom sve čestitke, divno Ivani, na još jednom uspehu. Tako da, eto, mi ćemo se potruditi da je pozovemo u gosti i nadamo se da će nam ona izaći u susret u nekom narednom periodu. Još jednom dobro jutro svima, poštovani gledalci. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485 i ovaj broj telefona otvoren je za sve vaše pozive sve do podneva. Meni se na samom početku emisije pridružio naš dragi prijatelj, mogu slobodno tako da kažem, gospodin Vanja Milošević, on je ginekolog. Dobro jutro i dobrodošli. Ima da potpuno malo i besmisleno sada predstavljati vas više, Vanja, obzirom na to, na sve vaše uspehe i na to koliko ste sada već i poznati u narodu isključivo zbog toga što pričate lepe stvari. Pa ja bih sad mogao da idem i u penziju. Zašto? Pa evo, jutro sam nekako doživao svoj lični uspeh koji je pre svega vezan za vašu kuću. Naime, pre dosta godina smo počeli jednu akciju koja je nekako danas kulminirala pozivom. Naime, na RTS-u jutro su u 5-8 zvanično počeo taj dugo očekivani poziv našim gledateljkama, našim majkama, našim sestrama, ženama, devojkama, da se odazivaju na te ginekološke preglede, uopšte preglede kod lekara, jer je počeo inače mesec borbe protiv karcinoma. Mi smo, nažalost, evo kako ste lepo počeli, prvaci sveta u nečem što je divno i lepo, ali smo isto tako prvaci Evrope, ali po onom ružom, a to je da su među prvima po broju karcinoma, a to je uz bolesti krvnih sudova i srca i pritiska, u stvari jedna od najčešćih i najčešćih bolesti koje uzima najveći danak i podatak da godišnje preko 22.000 ljudi umre uopšte u Srbiji od karcinoma. Karcinom debelog creva, karcinom jajnika kod žena, karcinom dojki, to su najčešće, ali svi ostali je jedan otrežavajući podatak koji sve nas bi trebalo da duboko uzdrma i, kažem, tom akcijom nekako se završila možda naša misija, jer znate, skoro će sve stvari se jednog dana i zaboraviti, ali to da smo animirali dosta žena i dosta ljudi je možda razlog zbog čega sam i danas i uvek kad god me pozovete ovde, zato što mislim da to ne radimo, bar se nadam da će mi se tako verovati, zbog neke lične promocije, zbog promocije svih nas, nego zbog toga što je to jako teška i bolest koja bi u stvari mogla da bude izlečiva i koja jeste izlečiva. I to je nekako najveći apel za sve naše gledateljke. Nemojte da se obeshrabrite, nemojte da potonete. Taj trenutak kad vam saznate da imate karcinom je onda toliko težak i otežavajući da vam sve ostali problemi se u tom trenutku čine smešno. Evo, vi ste mi rekli kada ste ušli ovaj studio Tamara, ja sam danas u 5-8 pogledao upravo to o čemu ste pričali, taj prilog od 15-ak minuta i glavna poruka je bila upravo to da je rak izlečiv. Jeste. Je li tako? I generalno, rekli ste mi, ja više ne moram da dolazim, to je to. Međutim, uvek imamo na šta da apelujemo i uvek imamo neke nove teme, neka nova pitanja ljudi. Profesor Đodić je lepo rekao u tom prilogu, tu nije pitanje samo onih koji su pogođeni karcinom, pitanje žena najčešće i pitanje doktora koji su tu najpozvani, nego vas, medije, pre svega. I te akcije nisu bez veze, nisu smišljene zato što ne znaju šta bi drugo, nego zato što se tim akcijama animira onaj deo inače populacije, pričam uglavnom o ženskim populaciji, koja inače nema tu kulturu da ide redovno na pregled. I ta poruka da je rak izlečiv bi trebalo da bude u stvari jedan od motiva da se žene nateraju na neki način da idu kod doktora i kada nema nikakvih problema. Ili me se bar čini da nema nikakvih problema. Da, evo vi ja smo često pričali o tome kako se žene upravo javljaju tek kada dogori. Ali ovakve bolesti jesu izlečive upravo ako se otkriju na vreme. Ako baš zakasnimo i ne vodimo računa o sebi, šanse su sve manje i manje, zar ne?
Da, ima jedna tu stvar koja se zove neki lažni optimizam. Zato što većina stvari koje mogu i koje dovode do karcinoma su u stvari naše navike. Od pušenja, upotrebe neselektivno lekova, stres i sve ono što nam se neretko dešava. Ali to su stvari na koje mi možemo da utičemo. Znači, ono što jeste možda poenta ove naše priče, da utičemo na razloge koji mogu da dovedu do karcinoma. Mi ne možemo da menjamo genetiku, ona je takva kakva jeste. I ona je jedan od ozbiljnih razloga zbog čega žena može da dođe u problem. Ali ajde da menjamo ono što možemo da menjamo. A to su upravo te navike, to podizanje zdravstvene kulture, to da one, neka od njih možda sada ovog trenutka bude inicirana ovim razgovorom i bude naterena na neki način da ode kod lekara, pa to je misija. U tom smislu su i svi ovi dolazci imaju svrhu. Ne da bi mi pili inače divnu kafu da bi se videli, nego da bi na neki način, kažem, ispotencirali te žene, naterali ih, ne uplašili, nego upravo to da im kažemo da je nešto što nam se čini da je daleko od nas, da se ne dešava nama, a mi smo, nažalost, svedoci da se uvek u našem okruženju, bližem i daljem, uvek dešavaju takve stvari, je da smo svi u situaciji da možemo jednog dana da budemo pogođeni tom bolešću. Kad govorimo o karcinomu, u ovom slučaju jajnika i grlića materice, postoje li neki simptomi koji su znak da treba otići kod lekara? Pa što se tiče karcinoma grlića, tu imamo jednu, kažem, revolucionarnu stvar da jednim običnim, jednostavnim testom, koji je inače i bezbolan, i to je vrlo bitno reći, možemo da otkrijemo te promjene koje su negde mnogo pre one kliničke slike. Često su me pitali koliko je to vreme. Mi ne možemo sa sigurnošću da utvrdimo. Međutim, sigurno da i organizam šalje signale, samo mi trebaju ti signali prepoznati. Što se tiče karcinoma jajnika, on je najčešće ide sa tom kliničkom slikom, a to su ili bole menstruacije ili jaki bolovi između ciklusa, ali neretko se ultrazvučno samo dijagnostikuje, a onda se tumor markerima. I kažem, prosto postoji dosta stvari nam je na raspolaganju kojima možemo da predupredimo, da otkrijemo i onda da, jer prevencija u suštini je najvažnija stvar kod ovih stvari, da nam se čini da treba ići kod lekara, uraditi sve te testove koje nam se nude, upravo zbog toga da bi imali mirni san, jer i to volim da kažem, nije samo pitanje našeg zdravlja, nego neretko i pitanje zdravlja naše okolina, to je najčešće naše dece, jer mi nismo ovdje na svetu samo zbog sebe, nego i zbog onih koji su nas vole i koje mi volimo. Evo da na stranu stavimo neke zvanične statistike, šta kaže vaše iskustvo, da li ovakve stvari više pogađaju neke starije žene, mlađe žene ili prosto više nema pravila? Skoro da nema pravila. Od trenutka kada žena uđe u seksualne odnose, načini infekcije, HPV, najčešće, jedan od uzroka, i to me često pitaju šta bi jedan od najčešćih uzroka, pa verovatno i te seksualno prenosive bolesti su nelečene seksualno prenosive bolesti. Kažem, nema nekog pravila, ali u principu to su ipak mlađe žene. To je ono što nas u stvari mnogo i više boli. Neretko žene koje su tek na početku, osim životnog nekog doba, na početku i reproduktivnog, pa je samim tim i ozbiljnost ovog problema mnogo veća, jer one su ugrožene i kao žena i kao buduće majke. Da, pričamo, pomenuli ste HPV virus i zaista se svuda može pročitati da je to na neki način okidač za rak grlića materice, ako se ne varam. Da. Isto tako da je to virus koji se ne može izlečiti, već ostaje u organizmu. I ne može se otkriti ako radimo neke obične analize. Pa, odlično. Vi ste već toliko dobro involuirani u sve ovo da... Pa tako smo se puta videli, Vanja. Vezano za HPV infekciju, prvo to je infekcija koja se seksualnim putem prenosi i ono što je mnogo, a inače kod virusa problem, je što je HPV infekcija nešto što skoro 75% populacije u jednom trenutku protrči kroz taj ogroman broj. Neće svi ljudi i sve osobe koje su bile u kontaktu sa virusom i dobiti HPV infekciju, jer tu je imunni sistem, jer mi smo svakodnevno
na neki način bombardovani što virusima, što bakterijima, kod virusa je posebno, zato što oni stalno mutiraju, stalno imaju tu potrebu da menjuju svoj potencijal, tako da već sada ima preko 160 vrsta tih HPV virusa, od kojih je 40 vrlo onkogenih. Ono što ste lepo primetili, oni nažalost ne mogu da se otkriju običnim testovima, najobičnim ginekološkim pregledom. Potrebni su ti dodatni usko specijalistički i usko visoko dijagnostički diferencijalni testovi kao što je HPV tipizacija, gde mi možemo prosto ženi da odredimo da li je bila u kontaktu sa nekim od tih onkogenih virusa i kolika je njena virulentnost, koliko je sposobnost tog onkogenog virusa da eventualno bude taj onkogen o kome pričate. Ali sad ima tu još nešto drugo. Ne znači da će svaka žena koja ima HPV infekciju imati karcinom, da i to u jednu zabludu račistimo, ali smo opet dokazali da sve žene koje su imali karcinom su imali HPV virus. E to je ono o čemu mi pričamo, ta visoka senzitivnost. I ono što je najgore, putevi i načini prenošenja te infekcije su upravo seksualni putem i to je ono zbog čega mi apelujem da se posebno taj mladi svete, mlade devojke, mladi ljudi koji stupu u seksualne odnose, čuvaju tih seksualno prenosivih bolesti, upotreba prezervativa, upotreba kontracepcije, jer osim toga što onda dođu u jednu situaciju neželjenom trudnoćom, često su te HPV infekcije, okidači, ovo o čemu ste pričali, da se sutra pojavi karcinom sa svim reperkusijama koje on nosi, jer ne možete ni da zamislite kako se žena osjeća koja sedi preko puta vas, koje trebate da saopštite da ima karcinom grlića. Usput je mlada, usput ima porodicu, njoj se svet u tom trenutku ruši i ona više od tog trenutka nema probleme. I onda sve ono zbog čega mi sada pričamo dobije smisla. I onda je najčešće njihov odgovor na to je da sam ranije bila ili da sam češće išla. Da, koje su metode lečenja? Šta je ono što kada neko dobije zvanično, da kažem, na papiru, evo, ovo su rezultati, ovakva je situacija, odakle se polazi sa tim lečenjem? Pa postoje jasno definisani protokol u medicini i ne treba odstupati od toga. Ono što je dobro, što je kod nas većina domova zdravlja u toj primarnoj zaštiti, ima jako kvalitete i tehničko osposobljene i stručno osposobljene kadrove. Jedini je problem, kažem, ta čekanje i te liste za kazivnje. To jeste nešto što mora da se vrlo brzo i vrlo onako egzaktno rešava, jer znate, kada vi imate slučaj da je žena uplašena, pa treba za dva meseca dođe na neki specijalistički pregled, to skoro da, i to je možda način zbog čega se silne, veliki broj žena nekako posle upućuju na te private ordinacije. To je posebna priča i volio bih da jednog dana i o tome pričamo, jer znate, poraz je za sve nas podjednako kad imamo tako veliki broj porasta u karcinoma, a sve imamo i sve nam se dali. Imamo tehničke osposobljene centre, imamo kadar, znači otprilike samo na to da se ženama javlja. A ovo što ste pitali za protokol, znači kod karcinoma grlića je to malo jednostavnije zato što taj papa test alarmira. Ja volim da to kažem, ništa pametno možda u medicinu za vakcinu nije izmišljeno da vi nešto jednostavno i brzo možete da detektujete. Znači uzimanjem jednostavnog brisa i razmaza vi možete da otkrijete promenu. Nakon svako onako uspostavljene sumnje, to opet ne znači da se tu odmah krije neki karcinom, jer to je ono najčešće što žene i nekako pomisle. To je samo razlog možda da se ta krene u dalji dijagnostički postupak koji onda podrazumeva ciljanu biopsiju, znači uzimanje tog istečka sa mesta sumnje. Ta sumnja se ili opovrgava ili se verifikuje histopatološkim pretragom, onda se dolazi u način lečenja. Kod manjih promjena, plićih, površnih, ide se na tekonizacije kada se jednom hiruškom intervencijom otklanja deo sumnjivog tkiva. Time se i proces lečenja završava i takve žene mogu čak i da sutra ostaju gravidne i često ostaju gravidne. A kod žena koje, nažalost, su napredovao proces, da je karcinom jako dublji, otišao je eventualno infiltrirao okolne organe, onda se pristupa već hiruškim intervencijama tipa histerektomije, obične, mislim, klasične ili radikalne, baš u smislu propagacije procesa. Ako je proces otišao dalje, ide se na te radikalne operacije koje su radikalne ne samo po svom intenzitetu, zato što su one same po sebi jedan veliki atak na organizam, nego zato što su i psihološki problem, jer osim ginekoloških organa, tu ima i promjena koje idu na mokriću bečku, na debelo crevo, na omentum i na ostale trbušne organe.
I neretko takvi zapušteni slučajevi moraju da kasnije prođu i na hemoterapiju zračenja. I to je jedan dugotrajan, osim što je skup proces, i to je ono što isto ne treba zanemariti, ali mnogo važnije što dugo traje se i sa neizvesnim ishodom. Krajnje neizvesnim ishodom. Jer tu onda, i to je ono zbog čega mi sve ovo i radimo, da ne dođu žene u tako... To se često ljudi ponadaju. Pa taj lažni optimizam je, to je recimo pitanje pušenja. Ja nekako znam da kažem, svi oni koji puši imaju taj lažan optimizam, to je pušim, ali mislim da mene neće. Iako znaju da 70% pušača će dobiti karcinom. Neće svi, ali opet u većina pušača, karcinoma pluća ipak vezana, jedan od osnovnih i ozbiljnih uzroka je to pušenje. Tako da i ovdje kod žena, one stalno misle da neće to mene. Znate, vi si pametan čovjek, kaže se, uči na tuđe greške, ne na svoje. Da, ja sam mislila na sam proces oporavka, kada krenu te hemoterapije, često se ljudi ponadaju da ide na bolje, počnu da se oporavljaju možda fizički, sada da ne nabrajamo sve što se sve dešava. U ljudskoj prirodi je da budu optimiste kad je teško, znate, ali mnogobrojne situacije onda navode na te lažne optimizme i tu ima dosta mutnoga, znate, ima te alternativne medicine koja osim što jako nekako uzima puno medijskog prostora koja košta, a ne beznačajno, ono što je najvažnije, uzima vreme i nadu tim pacijentima. Znate, kad vi takvim pacijentima dajete lažnu nadu, onda je vaša zloupotreba mnogo gora. Jer ti pacijenti, takvi pacijenti nemaju pravo da gube vreme. Svaki dan im je dragocen. I onda je, znate, vi sad imate, novine su preplavljenima lečenjem svim i svačim, od sibirskog do azijskog, pa sam sad čak iz Amazona dovode... Oni dobijaju čak i naslovne strane, evo, pojavi se čovek, izleči, onda posle bude uhapšen. Kao što ste sad pokazali divno da je vest, da smo prvaci Evrope, ja bih volio da se nekad nešto afirmativno napiše upravo tome da žena koja je izlečila klasično, znate, daje se prostor ponekad ljudima koji na neki način vređuju našu profesiju i kvare taj ukus da 95% mog esnafa, tog zdravstvenog kadra je posvećeno svom poslu, vrlo samopregno. I verujte mi, prođite kroz svaku kliniku, uvek ima razloga za neke ljutje, pa sud u svakoj profesiji ima toga, ali većina pacijenata, to odgovorno tvrdim, je zadovoljno načinom i tretmanom koji dobio zdravstvenih radnika. E sad, to treba ispotencijirati. Mi uglavnom negativne primere iznosimo kao primere, a one pozitivne, neko duboko završaju najčešće na zadnjim stranama. Ali nekako možda i možemo da razumemo te ljude koji se nađu u muci pa se hvataju za slamku spasa, a neko tu njihovu muku upravo koristi pa onda na taj način, ali vi sami ste dobro primetili, ja se sećam pojedinih članaka koji govore kako postoje ljudi koji leče rak ne znam kakvim metodama. Ali hoću reći, razumemo možda te... Znate, ta slamka za koju se ti pacijenti neretko hvataju je sasvim razumljiva i ljudska je, ali prosto moraju da shvate da je karcinom jedan proces koji je patološki, koji ima svoj početak i svoj kraj, nažalost. I ako vi na tom nekom putu bilo kako radite improvizaciju, vama ćete se vratiti u to kao bumerang, ali taj bumerang onda je vrlo tragičan za te pacijente. Tu nema popravno, to je ono najgore što. A znate, ja bih volio da i to mi je nekako isto razlog zbog čega sam možda i ponosan što smo uspeli ponekad i žene koje su prošle ceo taj mukotrpan, dug, težak period svog života da nekad podele sa nama, da, znate, ponekad kad vam je lepo, kažu, stavite ovaj kamen u cipelu da vas žulje, pa kad imate ozbiljan problem, setite se i sklonite ga. Naše žene u principu vole da kada čitaju te novine, misle da se to dešava tamo negdje na nekom drugom mestu, nekoj drugoj planeti, ne ljudima. I tek kad vas nešto lično zagrebe, onda osjetite svu težinu takvog problema. Da, možda treba posebno skrenuti pažnju, vi ste na početku vašeg izlaganja pomenuli taj nasledni faktor, da oni koji u svojoj porodici imaju neko koji je obolio od karcinoma,
i tu da se pregledaju na vreme, to je tekala. Pa evo sad, recimo, bilo je pre godinu dana, sećate se one velike priče o jednoj velikoj glumici koja je čak iz preventivnih razloga na vrhuncu svoje negde karijere. Sad zamislite kolika je njihova svest. Kada je ona preventivno, zato što su u njenoj porodici njena teta... Ja ne volim imena, prvo što ih i ne znam, ali znam da je mnogo lepo i da je... Mnogo popularna. Ali zamislite kolika je njena svest, zdravstvena, kultura, koliko je ona negde dugoročno gleda kada je pristala, a vi to kao žena vjerovato možete da razumete, mi smo muškarci tu možda samo u životci. Možete i vi da razumete. Ali gledajte, kada je ona pristala da sebi uradi tu mastektomiju, znači da otkloni hiruški, dojke, ono što ženu čini na kraju ženom, njen najlepši atribut, jedan od najlepših atributa, samo zato što je imala jasnu prognozu, sumnju, u stvari postavljena od doktora, da su njeni tumor, u novinama je to bilo malo drugačije, da je samo zato što, ne, ona je imala jasno postavljenu sumnju, zato što su njeni tumor markeri bili izraženo povećani i onda je ona nije htjela da rizikuje. Znate, znači, ona nije htjela sigurno da pravi veresu. E sad, vi imate jedan takav paradoks. Ali to je ekstrem, Vanja. Pa, da vam kažem nešto, apsolutno, ali hoću da vam kažem, to je opet način, znate, kad razmišljate, većini tih žena koje su, nažalost, ušle u tu priču da imaju karcinom sada, kada bi tu takvu ponudu, one bi je sa smehom. Znate, mi sada, sa ove pozicije, mislimo da je ekstrem. Ali pitajte žene koje su prošle kroz tu celu Golgotu, kako bi im to bilo tako malo i tako beznačajno. Tako da mi, znate, ponekad od šume ne vidimo, od drveta ne vidimo šumu, a obrato nekada od problema koga nemamo, pravimo veliki problem. Ali u suštini vi imate puno zemalja u Skandinavi u kojima većina operacija koje mi radimo ne radi više, ali zato što oni ne znaju da ih rade. I šta je sad još paradoks došao? Da oni dolaze kod nas da uče. Jer nemaju dovoljan broj slučajeva da njihovi lekari ne mogu da se obuče. Znate, vi u medicini kao u svakom poslu možete imati dobro doktora koji nije naučio. Niko se ne rađe naučen. Ali je paradoksalno da su oni toliko svu palijativu, preventivu uradili, postavili na zdrave temelje, da oni nemaju mogućnost da žena dođe u situaciju da je, znate, kasnije radikalno operišete, pa zračni hemoroid. Oni, osim toga što su tu vrlo praktični, pragmatični, znate, kod njih je novac iznad svega, te operacije koje što je bastoslovno skupe. I, znate, oni su čak između ostalog nešto uradili, što su meni u početku čak i nije ni svidio, nekako nisam mogao da razumem, jer ja sve mislim da ima cenu osim zdravlja. I to stoji tako i to je, verujte mi, onda jedan od većih pluseva ovog našeg sistema, što vi još uvek možete u državnim ustanovama da uradite 99% stvari koje inače u svetu ne možete. Jer i tamo je i zdravlje novac, što je paradoks. Ali oni su rešili to tako praktično. Tamo kod njih svaka žena mora da ima zdravstveni karton, overen od ginekologa. Ako nije na 6 meseci overen, znači ako nije imala za 6 meseci te redovne ginekološke preglede koje uključuju kolposkopski pregled, pregled dojki, ozeteometrija i sve hormonski status, i nema ga overen, ako se posle 6 meseci povije bilo šta u njenom organizmu, oni su tu nemilosredni. Sve od tog trenutka ide na lični kontra, znači iz ličnog džepa plaćaš, a to neretko nisu beznačajne sume, jer je kod njih operacija... Zapravo, to je dalo rezultat. Jeste, i ponekad mi se čini da to kad udarite po džepu je najsvrsishodnije, nekako ima najviše šansi za uspeh. Da. Evo, Vanja, mi smo uvek, kad god dođete, prelistamo prvo novine pre nego što se onako uključimo. I nekako je simptomatično, kad god ste vi gost, uvek na ovim stranama o zdravlju ima nešto što je vezano za... Imam veze u Kuriru sad. Da, imate veze u Kuriru. Pa i bili ste onom, kako ste mi rekli, interaktivni studio, postavljale žene pitanja. Šta su najčešće pitale? Pa upravo to da interesuje ih je na koliko i koliko često treba žene da idu na te ginekološke preglede, šta podrazumeva taj običan ginekološki pregled. Znate, to su te na neki način i predrasude, strahovi, ponekad i zablude, misle da je odlazak kod ginekologa samo kada se oseti neki razlog, problem, kada imate već kliničku sliku, ali verujte mi da je bilo vrlo interesantno sa puno dobrih pitanja, posle toga smo čak i ostali malo duže u studiju, bilo je vrlo korisno zato što, kažem, uticaj i značaj vaš kao medije je tu skoro isti
kao nas koji smo direktno učesnici tog procesa, upravo zbog toga što animirate te žene. Nama samo to i treba u stvari, da se te žene, kažem, nateraju i animiraju da idu kod ginekologa. Da, ali često vidimo koliko zapravo nismo upućeni. Evo sad vi mi kažete, poslije žene pitanje na koliko vremena treba da se ide kod ginekologa. Pa to je recimo... Da, to je jednom godišnjem, makar jednom, kažem, makar. Mi to je opet još znamo da kažem, ako je sve u redu, ako je taj papa test uredan, jednom godišnjem. I to je ono što u stvari što često bude nekako i smešno. Tih 15-20 minuta pa neki pola sata je pola sata koja može bitno da nam promeni svet. I onda mi često imamo sebi zamerku da je to mnogo i da je to onako neki veliki teret. A verite mi, čekanje u... negde pola sata je mnogo trpljivije nego ići kod doktora. Pola sata treba svaka žena da odvoji za sebe. Ja sad volim i u šali, kažem, približavaju se ovi 8-martovski praznici kada smo svi onaj... A mi smo skloni inače da test, uglavnom radimo kampanjski stvari. Pa kad se primakne 8. mart, muškarci su mnogo nervozni nego žena, otprilike šta kupiti, gde ih izvesti, šta uraditi. Evo moj jedan praktičan savjet, uhvatite ih za ruke, odvedite kod doktora, skoro da nema lepšeg poklona. E, ali tu je problem što se žene neće obradovati. Više će ih obradovati neka buket cveća, parfem ili nešto drugo. Pa mi smo, kažem, skloni da... Lepršavi smo, nama je sve važnije od zdravlja. Pa dok ne dogori. Pa da. A onda posle prestajemo da budemo lepršavi. I pod uslovom da oni čekaju te iste pacijentke, pa da ih posle vode na neki ručak i cveće, onda će to biti samo kao uvod. E, dobar paket. Da, paket, odličasto. Evo da pročitamo jedan onako interesantan tekst, pa zanima me neki vaši saveti, obzirom na to da postoje žene koje zaista imaju jake te menstrualne bolove, nisu kod svih istog intenziteta, ali u ovom tekstu kaže se da su ovi bolovi jaki koliko i srčani udar. Sada ne znam koliko je baš to. Znate, menstrualni bolovi koji su jačeg intenziteta su često, i to isto jedno od zabluda, su često uvod u nešto mnogo ozbiljnije. Ta endometrioza koja je neretko nešto sa čim se isto puno mladog sveta, mladih pacijentki, uglavnom onih do 25-30 godina javlja, su jedan od razloga zbog čega bi trebali da obrate pažnju kad su ti, kažem, menstrualni bolovi, kako one kažu, neizdrživi, kada ne prolaze na bilo kakav analgetik. Zato što endometrioza kao bolest, kada iz nekog razloga deo, da sad ne ulazim puno u materiju, ali da objasnim slikovito našim gledateljim, kada deo sluznice materice sa svim svojim karakteristikama, znači da može da menstruira, znači da bi menstruirala krvari, da se iz nekog razloga ektopično ode na jajnike, na creva, mi smo imali slučaj na mokraću bešiku, na ostale trbušne organe, i onda na tim organima rade ono što rade u matrica, to je da imaju te kontrakcije, da izazivaju krvarenje, i često je jedan od glavnih simptoma kod te endometrioze ti jaki menstrualni bolov. I to bi trebao da bude, recimo, razlog zbog čega bi se žene javljale, jer one neretko misle da je to normalno. Ja uvek volim da kažem u svojoj ordinaciji, bol kao bol nije normalna pojava i ne prelazite preko tog simptoma olako. Krvarenje nije normalno ako je to, pričam za menstrualno krvarenje, ako je to izvan onog normalnog kako žene inače znaju. Tako da, i to su te zablude da kad vas nešto boli ili da krvarite, da vi mislite da će to samo od sebe ili će to proći tek tako. To uvek treba bude simptom za nešto mnogo ozbiljnije. I to jeste često uvod u nešto mnogo ozbiljnije. Sada postoje oni koji kažu ne treba piti lekove kada nas zaboli stomak tokom menstrualnog bola. Apsolutno, zato što postoje, ni jedan lek nije koristan, da i tu jednu zabludu razbijamo, jer sad smo pričali šta su ekstremi. Imate ljude koji na najobičniju pojavu nekog simptoma kljukaju sebi i truju se s lekovima. Jer najobičniji vitamin, ja to znam isto tako da kažem, je uvijen u neku foliju, u neku hemiju, znači obojen, stavljen logo, neka kapsula. Pa ta kapsula nije napravljena od prirodnog materijala. Znači, i nešto što je najkorisnije za naš organizam. Drugo, nijedna parentalna injekcija nije, ako ništa drugo, zbog ataka koju mi doživljamo ubodom igle. Tako da su lekovi samo nužno zlo.
I to je jedna od zabluda i predrasuda koje naše žene misle, a posebno greše po pitanju tih sedativa i uopšte pitanje analgetika, zato što je to vrlo neselektivno i to je opet po principu moje drugarici pomaže, pa će možda i mene. Kako onda da pretrpimo te jake bolove? Prvo da se jave doktor, ginekologu, koji će prvo diferencijalno dijagnostikovati da li je to razlog endometrioze, da li su to neki upalni procesi. Znate, svaka jača upala ostavlja traga na ginekološkim organima, posebno na jajovodima, zato što te paučinaste mreže, kako mi kažemo, prave uvrtanje jajovode jajnika vezane za omentu. Ima da svako pomeranje trbušno izaziva rastezanje tih organa koji su nervno i nervisani, znači imaju dobru inervaciju i onda su to bolne senzacije. Zato kažem, ne treba spreći preko toga, olako popiti neki analgetik i misleći da će to rešiti stvar, možda za 2-3 sata, ali osim što nije zdravo da pijete taj lek, što nećete osnovni uzrok bolesti otkriti, uvode se u neku vrstu zavisnosti, jer sledeći put nećete moći da izdržite 2 sata, ako će biti sat, pa ćete te lekove piti češće, a kažem, niko normalno ne pije lek zato što treba da misli da je zdravo. Vanja, ovo nije interaktivni studij u kom ste učestvovali, ali kad kažem svojim prijateljicama da ćete biti moj gost, obično imaju neko pitanje. Pa jedno od tih je vezano za policistične jajnike. Obzirom na to, i to je pojava koja je i tekako uzela mah. Šta dovodi do toga? Da li to možemo da sprečimo? Kako da lečimo? Evo ovako, medicina je krajnje jednostavna kada se dobro razume i kada... I kada ste doktor. Između ostalog, ali kada biološki razumete. Znate, evo ovako, to je najčešće stanje koje se dešava posle 25. do 37. 8. godine. To je uglavnom period kada bi žena, kažem, trebalo da je već nekoliko puta bila gravidna, trudna i da je imala nekoliko trudnoća i onih perioda posle trudnoće koji su to bitne. Zašto je to bitno? Pa zato što i jajnik, koji svaki organ, treba mu vreme za odmor, za na neki način rehabilitaciju, za neku obnovu. Jer, znate, jedna od stvari za koju većina žena ne zna, da se sve žene rađaju sa određenim brojem jajnih ćelija i folikula. Te jajne ćelije samo vremenom stare sazrevaju, kao što i propadaju. Zato je ono zbog čega mi apelujemo na žene da rađaju u nekom ranijem periodu do 20-25. godine, upravo zbog toga što su prvo te jajne ćelije tada najoptimalnije, najzrelije, a kasnije pada njihov broj i po vitalnosti, po svojoj agilnosti, po tome koliko su upotrebljive. A rezultat policističnih jajnika je najčešće zbog toga što su u tom periodu se nije dešavala ovulacija, nije došlo do trudnoće, jer morate ga shvatiti, mi često ženama kao način lečenja kontracepcije, to će skoro svaki ginekolog reći, je da ostane u drugom stanju. To su ono žene zbog čega to onako sa smehom prihvate, jer kažemo i drugi način je kontracepcijom, a tek treći način bude operativno lečenje. Ali organizam žene je nekako predodređen da posle toga kad je ušla u taj reproduktivni period sa 16, 17, nekad i sa 14 godina i dostigne polnu zrelost sa 20-25 godina, da i odmori. To vam je kao najbolji motor koji radi, neki Rolls Royce koji radi 10 godina bez prestaka, on ima prosto potrebu da se odmori, da ga ugasite malo. A kad se kod žene gasi, kada je žena u drugom stanju, tada jajnik miruje, kada posle porođaja, i to su prirodni načini odmaranja tih jajnika. To je zamor, u stvari, najčešće zamor jajnika. Policistični jajnik, iz nekog razloga, ti folikuli koji inače ovuliraju, pucuju, oni se ili guše time što ne dolazi do ovulacije, ili time i žena pije kontracept dugotrajno. Jedan od načina i razloga zbog čega žena ulazi u period policističkih jajnika i ta neselektivna upotreba kontraceptiva. Mi stalno kažemo 3 do 6 meseci sa hormonskim statusom, ali žena vidi da je to odgovor u smislu... I nastavi sama, jel? To je čini, pravi pre zaštitu, ono što je osnovni uzrok, a drugo, nema tih osnovnih tegobi. Ona misli, često dođemo u situaciju da dramatično, da žene po 10 godina piju kontracepciju, ali zamislite nešto što treba da raste i da se razvije 10 godina, vi gušite, onda dođe sigurno do neke eksplozije. Imamo nekog na telefonskoj vezi, hvala vam što ste bili strpljivi, što ste sačekali. Dobro jutro. Hvala, dobro jutro. Poštovanje, koje se nama? Pozdravljam doktora i vas u studiju.
Hvala. Ovo, ja sam htjela da pitam, imam 60 godina. 2002. znači pre 15 godina rađena mi je konizacija, rađena je treća grupa Papa Nikolao. I posle te konizacije radili su mi spaljivanje ranice, imala sam slomeke. Zašto oni to nisu sve očistili kad su radili konizaciju? Ja imam problem od tada, imam bolove u pregledu ginekološkom. Pre toga uopšte sve bilo u redu, nikakav problem nisu imala kad odem na pregled, a naravno ne mogu ni seksualne odnose da imam, jer to su stvarno nepodnošljivi bolovi. Ja idem sasvim godinu na pregled i sve do sada u redu, ali ja stalno imam bolove i u predelu jajnika. Žalim se doktorki, ona kaže da je sve u redu, ali od tada ja imam non stop bolove. Dobro. Hvala što ste se javili. Odlično. Imam 60 godina, znači pre 15 godina, 45 godina mi je rađena konizacija. Jasno, jasno. Odlično pitanje, zato što ono pokreće sad neka druga pitanja. Prvo da razlučimo, bol koji vi osjećate najverovatnije nije vezan sa ovim što ste kao osnovni razlog vašeg javljanja navela, to je konizacija. Ali ima i tu jednu predrasudu da naše žene često misle ako se nešto hirurški otklone i završi, da je time proces završen. Posebno kod ovakvih procesa koji iz nekog razloga i započnu pa ga mi otkrijemo i hirurški otklonimo. Ali to opet ne znači da ta žena ne treba da ide na redovne preglede. I upravo takve žene upadaju u onu grupu visoko rizičnih da te kontrole, osim kao kod ostale koji idu na godinu dana, da budu mnogo češće. Jer, kažem, time što smo jednom hiruški otklonili nešto, mogućnost za pojavu recidiva uvek postoji. I to je, kažem, razlog zbog čega naše žene ponekad pogreše, pa neretko čak i kad im se uradi histerektomija, znači klasično otklanjanje svih hirurških ginekoloških organa, žena misli da više nema potrebu za odlaskom kod ginekologa i to je jedna od možda najčešćih zabluda. Znači, postoje ostali organi, vulva, deo vagine, deo oko anusa, to su čak gore visoko u karlicu, postoje procesi. Znate, vi negde na neki način ograničite taj proces, vidite ga, uočite i otklonite, ali iz nekog razloga taj proces može da dalje napreduje. Tako da, moj vam je savjet i to što su vam radili u termu kauterizaciju, posle konizacije, verovatno bilo sa razlogom. A to što imate bol, nemojte sada da vezujete za tu konizaciju, jer najčešće konizacija i proces te vrste ne ide sa bolom. Bol je nešto, ima neke druge etiologije i zato vam kažem da ne vezujete jedno za drugo. Bol u svakom slučaju nije normalna pojava, to bi trebalo da se uradi neki kvalitetan ultrazvuk i da se eventualno otkrije da nije neka promjena te vrste. Naravno mi je ultrazvuk, izvinite doktore, ja bi a doktorka mi kaže vidimo se za godinu dana, ja bi išla češće na pregled, ali ona jednostavno ne misli da ima potrebe da dolazim ja češće, a ja imam stvarno užasne probleme sa tim bolom i sa neprijatnošću i mislim... Evo, ja ništa drugo više ne mogu da vam kažem, nego ajde dođite pa ćemo da vidimo. Ja verujem u to što doktorki kažu i rade, ali znate, nekako mi se čini nelogično da imate bola, da vam doktorka kaže da za godinu dana dođite. Pa eto, svaki put kad god dođem, mene toliko boli, taj pregled, to nije normalno. Dobro. A imam i seksualni odnos i ovaj, ne mogu da imam zbog bolova. Da ne ispravimo... Bila sam i na magnetnoj rezonanci i debelo crevo. Sve sam pregledala i na skeneru. Znači, nema nikakvih drugih uzroka sistema. A što osjećam da me tu boli u predelu jajnika, to je svakodnevni bol. Evo, javite se toj doktorki, uzmite uput i dođite do nas u Novog fronta, pa ćemo vas pogledati. Eto, ja mislim da bolji savjet niste mogli da dobijete. Otišli ste, ali u svakom slučaju, pa hvala vam u ime svih naših gledateljki, neretko to kažete, Vanja, kad su ovakve situacije, iako vi uvek upućujete da treba uvek da se javimo, i lekar uopšte prakse, ali tako? Da, pa u tom lancu, ja, znate, i to je jedno od predrasuda, stalno žene misle da to kad radiš na klinici i nekom institutu, da je to
mnogo kvalitetnije. Ne, mi imamo jako kvalitetne lekare u toj primarnoj. Stvarno smo, po to ne kažem to, samo kurtoazije radi zbog te lekarske solidarnosti, nego prosto prenatrpani smo mi posla. I često te stvari koje bi mogli u toj nekoj primarnoj zaštiti da se završe, neretko završe na klinici, a sami tim odvlače nas od nečeg što je mnogo važnije u tom trenutku, a to su veliki broj porođaja, veliki broj operacija koje svako od nas to je i... Ali dobro, u ovakvi slučaj, makar zbog toga što je gledala sad ovu emisiju. Da, i što se javila. Da, da. 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Da, zvonio je telefon. Meni ostaje da kažem halo, dobro jutro. Dobar dan i poštovanje. Ništa manje. Kako naše gledateljke, tako i doktoru Vanji. Ja sam voditeljka, mogu budem i gledati. Čuli izuzetno mi je uvek drago da vas čujem i volim da se posavete, volim mišljenja s više strane. Bakica je u 69. Mislim, vesela bakica, od 20. redovno ide na kontrolu, prvo zbog posla kojim sam se bavila, letenje traži jako dobro zdravlje i to je navika. Znači, 50 godina ja redovno kod ginekologa. I pre 2-3 godine za debljanje, par endometrijskih snimaka, najveći je bio 7,8. Prošle godine pokušaj ekskiretaže, nije ustalo, bakica uska. Ne prelazi vrednost 7. E sad, hoćete da vas malo nasmejem, da vas razvedrim. Vaš kolega Pješa kaže iz Zemunske, ko kada si se upotrebljavala ne bi do ovog došla. Ja kažem da sam znala, re što mi nisi rekao ranije. Šalu nastanu jeste da tu nema zadnjih godina seksa, sve to treba, ali ja sam to sklonila sa strane. Nikad krvarenje, nikad bolovi. Znači ja jedno do dva put godišnje, Papa Nikolau, Bris, sa sedam da reagujem, ne znam vaše mišljenje, ali kaži kad se uradi da se to vraća. E sad kažite vi meni vaše mišljenje, inače stvarno, valjda kad sam i mentalno zdravlja i redovno se kontrolišem, nema problema. Toliki te ovi, brate, skrininga, stvarno hvala svim lekarima i bolnicama, pa vi ste sjajni, zovete ljude da proverite zdravlje. Kako je vaše mišljenje? Stoji dve, tri zadnje endometrije na sedam. Vredi li išta čačkati sa oproštenjem nečko? Prijatno, hvala na izdvojenom vremenu i doviđenja. Doviđenja, hvala vam što ste javili. Hvala vam što ste se javili. Evo, ovo je dokaz da je dobro uzeta anamneza. Skoro da pacijentkinje u svom nekom anamnestičkom izlaganju vam kažu sve ono što je bitno. A to je da je gospođa rekla da ne krvari. Ne krvavi i to je jedan od najčešćih razloga zbog čega radim tu ekspertivnu kiretažu. Jedan od postulata u ginekologiji da svakoj ženi koji uđe u menopauzu, a ima krvarije, mora da se uradi eksplorativna kiretaža, jer opet kod tog karcinoma endometrijuma, nesrećnog karcinoma endometrijuma, za razliku od grlića, gde vi možete jednostavnom metodom, znači uzimanjem brisa sa grlića, da otkrijete te promene, kod takvih slučajeva morate da uzmete kiretmanom, znači kiretažu, uradite tu eksplorativnu kiretažu. Ova stenoza o kome priča, zatvoren grlić, to je sad već tehnički problem, ali ono što je bitno u taj ultrazvučni nalaz koji ne ide izvan tog opsega od 7, ne krvarite, eto, možete redovne da budete mini, da redovne kontrole radite i to je ono što je moj vaš savjet. Znači, nema potrebu u ovom trenutku za eksplorativnom kiretažom, ali to ne znači da treba da se joj sad uljuljkate pa da zaboravite ovo što ste radili da sad idete redom kod ginekologa. Ali evo jednog dobrog primjera. Ali zato svako ženi koja krvari u menopauzi da je opomenemo i da je sugerišemo da to nije makar bilo i u tragu. Jer i one, to je čak jedna isto od zabluda i drago mi je što je ovo sve razlog zbog čega mi neke te zablude nekako na neki način rušimo. I kad dođe i onda se kao da se pravda i kaže, ali to je samo bilo malo. I to malo je znak da treba uraditi i nikad ne treba preskočiti tu eksplorativnu kiretažu, jer bolje i mi to kliničari znamo da kažemo, bolje uraditi eksplorativnu kiretažu kada nemate apsolutnu indikaciju, pa da ne dobijete ništa, nego da vam promakne jedna koju ste trebali da uradite. Da li je htjela da kažem ovo jedan dobar primjer šta je stvar navike? Gospođa je rekla da je čitavog života letela. Stojodese, verovatno, putovala, zna šta je svet. Jer ovo što smo mi pričali, pa nisu ljudi vani mnogo pametniji od nas, oni su samo malo praktični. Znate, postave prioritete u svom životu po onome kako jesu. A mi često prioritete postavljamo nešto što je nebitno ili beznačajno. A ono što je bitno, trpamo
i zabijemo glavu u pesak. Divno je što žena, evo, i sa 69 godina ide redno kod ginekologa, jer je jedna od zabluda je opet da žena kad završi reproduktivni period, to jest kad se kad porodi se zadnji put, ona kaže, pa ja sam zna. I neretko su te žene uglavnom idu kod ginekologa, ne idu više kod ginekologa zato što razmišlja da je završila sa porođajima i da više nema potrebe za ginekologa. Ne znam, ste li čitali onaj slučaj gde je žena ostala u drugom stanju, nije nijednom išla kod ginekologa, bila van materična trudnoća i ona je iznela. Strašno. Mislim, to je već, znate, ekstrem, jedan raritet i medicinski, ali, znate, vi imate i u sred Beograda kada žene bukvalno pred porođaj dođu prvi i zadnji put u trudnoći. Znači, i to nije tako ni retko. Tako da, postoje toliko te suverene prenatalne diagnostičke metode. Mi stalno pričamo, lepo je što će 90 i 95% trudnoća se završi fiziološki. To je nešto što treba u stvari da bude afirmativno za sve žene, da se ne plaše, da u trudnoću ne ulaze sa ogromnim rizicima, strahovima, koji su često, kažem, vezani i za nju, a posebno za potomstvo. Ali uraditi prenatalne teste u eri kada nam se svašta dešava, a oni su jednostavni, bezbolni, sigurni, jedino što su još uvijek skupi, pa i to treba da bude možda jedna posebna tema. Jer, znate, kad nam je ugroženo zdravlje, posebno kad je ugrožena trudnoća, onda je to nije problem samo te trudnice i nas lekara, nego je to problem i društva i države. Jer ništa važnije nas, i tako nas malo ima. Da. Htjela sam da vas pitam i sljedeće. Da li položaj materice možda može da utiče na neka kasnije? Da. Da, pa, imamo one slučajeve, kako se to zove? Zavaljene materice ili retroverzije. Zato što jedan od razloga, to smo ustanovili, zbog čega žene teže ostaju, zato što fiziologija je takva kakva jeste, da u anteverziji, fleksiji, mi kažemo onako stručno, kada je ta materica iz nekog razloga nije u odnosu na grlić postavlja kako treba, verovatno to je i onako iz fiziološkog razloga smeta da se, međutim, ni to nije uvek apsolutna indikacija, ali u svakom slučaju te retroverzije mogu da budu ponekad uzrok steriliteta. Tako se rađamo, je li tako? Da, to su stvari na koje ne može, ali kažem, zato postoje metode tipa inseminacije, kad možemo da potpomognemo. I, znate, lečenje tog steriliteta, infertiliteta, kako mi to slučno kažemo, ne treba bude tabu, misiona imenica koja je skopčana sa silnim potrebom za vezom, vezicama, znate, vi imate sad situaciju da preko 300 parova čeka neku administrativnu odluku da se produži taj rok sa 42 godine, da svakoj ženi, onda mi stalno i to pitaju, kako bi, znate, vi svakoj ženi treba da priđete kao individualnoj osobi, kao, jer svaka žena priča za sebe, ne možete nešto administrativno da ograničite, ali te ambulante za sterilite su ponekad nepravedno i neopravdano pune, mislim da i tu treba napraviti tu neku selekciju, jer nekad zbog nekih banalnih stvari, tipa baš ovo čemu ste sad spomenuli, fiziološko položaje materice, briseva koji nisu adekvatni, svega ono što remeti taj put do van telesne, to bude smetnji. Te pacijentke onda uđu u neku priču da zbog nečeg što je jako jednostavno i dijagnostički i proceduralno, gube neki kontinuitet i ne mogu dođu do onog što je na kraju kraj, da to je da dođu u proces van telesne. Da, pričali smo često o sterilitetu i nekako stičem utisak, evo pričam sa ljudima, da ih je sramota ukoliko ne mogu da imaju decu. Pa se to krije od rodbine, od prijatelja, pa oni tajno idu. Ja tako? Da, zabluda je. Jer mi nekako doživljamo svaku promenu svog zdravlja kao neku jeres, kao neku sramotu. Znate, ne retko, čak i o ovim najtežim bolestima koje se dešavaju, to se nekako krije, to se trpa pod jorgan, to je, sve vam se čini da treba da budete na neki način, da se osjećate krivim zbog toga što ste bolesni. Po pitanju steriliteta to je još komplikovanije zato što, znate, sve oči su nekako svetla pozornica uprte,
što od porodice, što od okruženja prijatelja, pa je samim tim i ta nekako osjećaj odgovornosti mnogo izraženi, ali jeste, u pravu ste, ima tih predrasuda da to, i to je jedan od razloga zbog čega, eto, mi u SKAF-u možemo da zagrebemo neke mnogo ozbiljne teme, da to u stvari bude način kako će ti svi ljudi da se oslobode te ginekološke ordinacije, ne budu mesta gde vi dolazite sa strahom, zebnjom, ponekad, znate, ono, kažu, sa grčom u stomaku, nego da budu mesta gde možete relaksirano o svim svojim i zdravstvenima i drugim problemima da prodiskutujete, jer, znate, uvid u vaše zdravlje je nešto što je najvažnije i mislim da nema ništa važnijeg u životu svakog od nas kad je naše zdravlje u pitanju. I ne treba imati predrasude ni prema tome. Tražite informaciju od onih koji su za to najmerodavniji. Informišite se vi preko interneta. Nisu te društvene mreže ni tako loše, iako i sve nešto osuđuju. Nema veze. Ali je ono gde treba da dobijete konačnu, pravu i verodostojnu informaciju, to su te ordinacije gde su ljudi koji su najstručniji da vam objasne, da vam pomognu. Ono, vraćamo se na početak, vreme nam je uvek dragoceno, ono ponekad neumitno klizi. Da, evo da razbijemo još jednu predrasudu, obzirom na to da vlada mišljenje generalno u našem narodu, sve što je skupo, to je i dobro. Pa ću ja bolje da odem kod privatnika, tamo da dam, ne znam, 100, 200, 300 evra, da mi on uradi neke analize, intervenciju ili šta već. To je sigurno bolje nego ovamo zato što je besplatno. Ukoliko je besplatno. Da, imamo mi to, kao generalno, kao narod, imamo tu neku, pa isto predrasudu, da, ovo što kažete, kad vam se nešto tako jeftino i na izvolite nudi, da to ne cenite, da vam je prosto lepše kada vas neko muči, teže vam je i draže vam je. Ali neretko se te pacijentkinje oduševljavaju lepim slikama na zidu, uslugom koju dobiju u vidu kafe, razgovorom kojim se posveti. Sve to bitno, ne kažem, ali ja tu znam isto da kažem, lepo je to uraditi u kafiću, u restoranu. To možete sve i za stojine što dinara. Jeste, ali onda smo mi možda krivi iz tog nekog državnog sektora zato što treba učiniti sve da stvarno, kažem, osnovni problem što se žene na neki način odbijaju od tih velikih klinika su, osim tih velikih gužvi, zakazivanja i svega onog što je, su i ti uslovi koji često nisu onaki kakvi trebali da budu u bolnicama. Zato smo opet mi krivi, ali ono što meni vraća nekako i taj osmeh na licu, ovo o čemu ste rekli, sve one odu, te privatne klinike, često to košta i to ne tako malo, ali kad zaguste, eto njih sve u i u Nanog frontu, u Višegradsku klinički centar, urgentni centar, je to nepoljuljano poverenje koje vlada i još uvijek, ne treba ga izneveriti. Upravo to. Tako da kad zagusti, kad je teško, tu smo. Tu ste. Vanja, evo da jednu kratku poruku prenesemo svim ženama koje nas gledaju u ovom trenutku. Evo da se nekako vežemo za ovu informaciju da je sada ovaj čitav mesec posvećen borbi protiv karcinoma. Ajde onako u dve rečenice. Pa upravo to. Ne treba da vas nikakva akcija, nikakav poziv zvaničan nekako natara da odete kod ginekologa. To da pogledate svoje dete koje je pored vas, pogledate vaše roditelje, prijatelje i da znate da to jednog dana može da bude ugroženo time što niste odvojili tih pola sata, sat vremena, treba da bude okidač da shvatite da ništa važnije od zdravlja nemamo i da se često njega setimo kad nam je ugroženo. Znate, ono, tako ću i da završim. Zdrav čovjek ima milion želja, a bolestan samo jedan, da bude zdrav. Mnogo vam hvala, doktore, što ste i ovoga puta ovako bili moj gost. Uvijek je zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Uvijek saznamo nešto novo i dobijemo korisne savete, tako da želim vam sve najbolje zaista u daljem radu. Hvala vam, Tamara. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se brzo.